Joj, da ćemo valjda pred kišu da uđemo u oblake. Kakve veze ima kiša, mi letimo iznad oblaka. Izvinjam se, jel se ovde čeka let za Sjedinjene Američke Države? Da, naravno, samo polako. Šta si ti ponadao da ćemo da promašimo let? Ajmo, dešava se to. 76. se ja krenuo za Prokoplje, završio u Krušubliji. Jao, nemoj, molim te, nemoj da mi kvariš jezdo. Ja, na primjer, obožavam da letim avionom.